Beogradu nas je omela taj poraz od 17 razlike, to je suviše veliki poraz u odnosu na igru koju smo pružili. Desili su nam se nekoliko peha, pre svega povreda Matovića tamo i kadrovskih problema smo imali sa Skansen Stanovićem zbog njegove smena, da kažem, u Tigru, pošto je radnik, i to je sve se sakupljalo i tako se desilo sve u toj jednoj utakmici. I kao što ste rekli, zaboravit ćemo tu utakmicu, već smo zanalizirali, videli gde smo grešili, šta smo trebali da radimo i već se spremamo za ekipu Lazarevca. Kolubara, veoma jaka ekipa koja se bori za opstanak i zbog toga kažem da je njena snaga upravo u tome. Tako, njima je svaka utakmica kao finala Euroligi, da je, znači, njima svaka pobeda treba, tako dolazi u Pirot, silno motivisani, oni su jedna od ekipa koja je pobedila i Slobodu Užice i Mladu Smederevsku Palanku na svojem terenu, tako da imaju sigurno kvalitet, želju, pred svega dobro vođeni trenerom i ceo klub, posle loših starta su se konsolidovali u drugom delu i evo ih na pravu opstanku, da kažem. I to je naravno motiv za našu ekipu da se suprostavimo takvoj jednoj ekipi koja uvek igra punom parom. Tako, mi imamo mnogo motiva, pre svega da pokažemo pirotskoj publici da nismo u padu forme, da zaslužimo to četvrto mesto, da ćemo da se borimo do kraja kao što smo pričali, kao što smo se dogovorili između sebe, da dajemo svaku utakmicu sve od sebe, kao što je bilo i u početku i u sredini prvenstva, evo i na kraju prvenstva, borimo se za svaku pobedu. Da li na sve igrače računate? Kad moram da kažem, znači da ne volim da pričam o tome, ali kad moram da kažem, imamo dosta problema. Znači, Stefan Ljubenković posle bolesti tek je danas počeo da trenira, evo ga, Gordan Radulović ima zdravstvenih problema, još nije počeo da trenira ili večeras ili čak možda i sutra tek. Martin Matović treba da ide sutra na magnetnu rezonancu da vidimo koji su rezultati njegove povrede tih lateralnih ligamenata, pa ćemo da vidimo, da kažem, u kom sastavu ćemo biti, ali mogu da garantujem za ove igrače koji će biti u sastavu da će daju 100% svoje mogućnosti.